Odnos Milene Kačavende i Sonjina Horvata privlači veliku pažnju javnosti od samog početka ili oni su bili u istoj sobi u karantinu, a već u prvim danima boravka u kući dodatno su se zbližili, pa su mnogi počeli da sumnjaju u njihovo prijateljstvo. Njih dvoje su sinoć tokom žurke analizirali razgovor sa drvetom mudrosti, a Sanjin je iskoristio priliku da prebaci sve što mu smeta, pa su se malo isporičkali. Jel moguće je da si me opet ukanalila kod drveta, upita je Sanjin. Sve sam rekla što sam morala, rekla je Milena. Meni su rekli puno toga, pa šta bih ja trebalo da uradim, upita je Sanjin. Pozdrav za Tanju, čuvaj nam telefone, vidimo se brzo pa ćemo ugostiti kumu nacionale, rekao je Sanjin. Ti kao kurva ideš i zoveš sve, rekla je Milena. Sanjin je pokušao da poljubi kumu, a ona je veoma burno reagovala. Beži bre, kontroliše se, šta ti je, povedi računa malo, rekla je Milena.